U proleće, kada se intenzivno razmišlja o velikom spremanju kuća i informacija da se akcija reciklaža nastavlja, lepa je vest. Ekipe Set reciklaže ovih dana imaju mnogo poziva. Akcija Keš za treš nastavlja se sa velikim uspehom. Građani mogu svoje stare uređaje doneti na adrese Set reciklaže, pri čemu za njih dobijaju nešto više novca u odnosu na ono što bi dobili kada bi naša ekipa došla na teren. Linije su stalno otvorene, telefoni ne prestaju da zvone, ako se ne varam, sve više zainteresovanih za ovakav vid recikliranja. Da, građani neprestano zovu naše telefone i naravno i mogu da nastave da zovu. Naša besplatna linija je 0800 250 000. Da li ste čuli za akciju Keš za treš? Jeste, da. Čuli smo i baš sam učestvovao u toj akciji. Dao sam i jedan frižider od kuće koji nije mi bio potreban, sam ga tamo predao. Nisam čula, ali jako bih bila zainteresovana u vezi toga. Zbog čega? Zanima me uopšte pojam reciklaže i uopšte u vezi otpada i kako bi mogli da kažem, da utičemo da ova planeta opstane duže i da ostane za dalje generacije. Jeste čuli za akciju Keš za treš? Da, jesam. Za reciklažu. Znate o čemu se radi? Znam, da. Za šporete možete dobiti od 450 do 650 dinara. Veš mašina je 650, a za bojlere se isplaćuje od 360 do 600 dinara. Frižideri i zamrzivači su od 500 do 1200, a televizori od 160 do 1000 dinara. Za kućište sa tastaturom dobija se 280, laptop je 250, a monitori su 200 dinara. Akcija Keš za treš, kažu, uskoro će obuhvatiti i celu Srbiju, pa će i građani Novog Sada, Niša, Kraljeva i drugih gradova biti u prilici da se priključe.